Pa dobro, to, kao što si rekao, u drugom poluvremenu smo malo popravili tu odbranu i odigrali koncentrisanije u napadu, samim tim je došao taj rezultat i ta razlika. Eto, možda smo prvo poluvreme odigrali malo lošije, ali smo uspeli u drugom, kao što sam rekao, popravimo odbranu i napad i da napravimo tu razliku s kojom smo i završili utakmicu. Pa dobro, pripremamo se, imamo 4-5 dana sada da se pripremimo za to. Trenirat ćemo, spremat ćemo se i to je to sve što mogu kažem. Pa dobro, bez obzira što su imali turbulentnu sezonu, imaju jako dobru ekipu sa Šarićem koji je izvanredan igrač. Možda bi još bolje igrali, bili na nekoj možda malo većoj poziciji, nisu imali tih problema, ali kao što sam rekao, već dobra su iskusna ekipa i spremat ćemo se kao i do sada što smo se spremali za sve utakmice. Očekujem da dođe što više publike i da bude dobra atmosfera i da pružimo dobru partiju, mislim najbolju partiju ove sezone.